i čovek treba da ispoveda grehove kao što su nešto kad te muči. I onda neko kaže, kako oče, vi kažete da sveta tajna ispovesti retko, a pričešće često. Kako sad to pričešće može češće, a veće je sveta tajna nego ispovest, a vamo ispovest ne. Zato što lako je spremiti se 4 puta godišnje za pričešće. Spremam svake nedelje. A time što se ne ispovedaš često, ja te držim u što bezgrešnijem stanju. A ne, navikao sam svake nedelje da se ispovedam, pa što mi briga, sad ću da se grešim, u subotu ću da se ispovedim, u nedelju ću se pričestim i to je super. E, nećeš, druže. E, sad ćeš ti taj greh da nosiš sa sobom još 3 meseca. Pa ćeš da ga iskajavaš. Kao što ni Gospod nije oprostio odmah. Neću ni ja tebi. E, ne možeš sad. Drugo je kad čovjek napravi neki veliki greh, recimo u celoj priči, pa ga to baš onako muči. Žena meni dođe i neka ispoveda, svake subote ona ispoveda kako se svađala, svađa. Ko žena, činiš li ti nešto da ne dođe do sledeće svađe? A ja sam, kaže, odustala. Od čega si odustala? Od pokušaja da bude sa nekim. I sad ćeš da dolaziš kod mene ovde da mene maltretiraš ovde svake nedelje, ja dođem i ja sam čista savesti. Rekla sam, pa sad eto Bogu. Ako misliš da će Bog da primi tu tvoju ispovest, misliš da on neće da zna da ti njega foliraš tu. Odeš kući tamo i svađaš se sa svima, računaš, u subotu ćeš da dođeš, ćeš da izdeklamuješ što imaš, i onda će Bog kaže, razrešavam te tvoji grehovi, moci Sine Svetoga Duha, i ti kaže ok, i ćeš da odeš, i nastaviš opet. Ti misliš da to vredi išta? To baš ništa ne vredi. E, reko, sledeći put ćeš da dođeš kod mene, se spovediš za 3 meseca. Pa kako ću za 3 meseca? Pa ne znam, razmišljaj, kako ću za 3 meseca? Pa sad nju tu peče. Pa onda krene, pa začuti bar jedan put, pa opet vajda nekako.